Ja sam Ijan. A ja Tomaš. Brat Noa i ja najmlađi smo surferi. A ja sam najstariji i doveo sam windsurfing u Bol. Juniorski sam državni prvak u foilu i slalomu. A ja imam puno morskih milja na valovima. Daska za surfanje omiljena mi je igračka od kada sam prohodao. A meni je windsurfing najdraži sport jer obožavam adrenalin. Taj osjećaj kad surfaš po vjetru, ma čisto ludilo. Probajte, zaljubit ćete se. Vidimo se u Bolu.